optuž baji, kažem dosta je. I šta se sada pravi lud, kažem dosta je. Ideš na sud. Deda Mraze, gde si ti sada? Ajde dođi, čeka te pravda. Deda Mraze, ne budi lud. Ajde dođi, ideš na sud. Ideš na opa, gada stvar. Složio se da kandidat može da pođe dalje, ali pravila su takva da je neophodno da imamo svih pet glasova. Što znači da ćemo odmah uključiti produkciju. Pa sad moram da kažem da mi imamo pet puta prava da spasimo kandidata, da ga propustimo. Od 20, ne znam, 3, 4, 5 kandidata, koliko ih ima večeras, ima ih dosta. A sad prvi je kandidat. Šta? Možemo pa da ga propustimo, ne moramo da ga propustimo. Pa šta ako je prvi? On se moli. Pogledajte kako on, kako se on osjeća čoveč. Publika je dosta mirna, koliko mi ovde vidimo. Pa ajde pogledajte, ili jeste ili niste za? Pa onda glasnije. Yes! Lobiranje. Produkcija kaže... Da! Ajde, ako je prvi, neka ide. Da. Prošao! Pomožno produkciju. Naš prvi kandidat za večeras je prošao. Čestitamo ti. Ja hoću da možeš da odeš u backstage. Ne, da hvala ti. Pa prošao si! Dobra, opa! Brava, tata, ne gledate, prošao! Sad je, molim vas, ne sam budilo u stage-u! Neka izađe naredni kandidat. Rezultat je 3
da, dva ne. E, sad zavisi kakav će biti konačni, a znate ko odlučuje o tome. Žika i ja ovde nismo složni, moram da kažem. Ja, mislim, kandidat je mlad i... Hvala ti za ovo, mlad. Meni se lično nije dopalo i kad bi se samo ja pitao, moj odgovor bi bio ne. Smatram da je nezreo za takmičenje, da je još uvek mlad, da za njega ima vremena. Debre, ja imam vremena. Ovo mi je poslednji voza, mam bre. Žao mi što nije otpeo, recimo, nešto od Ljube Aličića. Ma, pevam ja i Ljubu Aličića, kako se ne seti, a... Jel se sećam kad sam radio audiciju u Čačku, on je držao polusatni koncert za 2000 ljudi u Domu kulture i to je bilo zaista veličanstveno, bilo je fantastično. Ma da, žene padale u nesvest. I ne znam zašto ovi kandidati beže od onoga što najbolje pevaju. Ja ovog kandidata znam. Pa kako me ne znaš, lepi, brate? Znači, ovom dečku kad otpeva Sumorno jutro, ja sam siguran, evo, siguran sam da već u prvoj strofi bilo bi sve završeno. E, pa da ja pritisnem na Sumorno jutro onda. Ne, pa dobro, ja sam... Pa nije pevao čovek, šta ćemo? Da, šta, mislim, to je... Ja lično mislim da je ovo nedostojno drugog kruga, a i prvog. Ja znam kako peva Šabana, kako peva Šerifa, kako peva... Ovo sad što je otpevao po meni nije ni za proći prvi krug. Imam utisak da kandidati idu za pomodarstvom. Da završimo i zaključimo ovu raspravu, žiri kaže ne. Čuli ste i dragi gledalci, ali i naš kandidat. Konačna odluka je ne. Podignite zavesu. Dobroveče. Sada ovako zvanično kad smo te ugledali. Predstavi nam se. Zovem se Bogoljub Mitić Đoša, prvi glas Vlasotince i okoline. Dobro pitanje, evo ja odmah ću da postavim pitanje. Izvinjam se Zorice, molim te, ja ću postavim pitanje, zašto sam se sad iznervirao, verujte mi. Zašto ne pevaš ono što pevaš najbolje? Pa ja sam mislio tvojoj ženi malo da pevam, da se malo ti odobrovoljiš, za ove mem nije bilo ni briga. Evo ja te pitam, odgovori mi na to. Ko te je natjerao da pevaš ove pesme? Meni mi baba rekla tu pesmu da pevam, ona mnogo voli tvoju Suzanu i kaže, ma Saša će da te pušti ako te ne pušti drugi, i baba me za, da ne kažem šta. Čuli smo razlog, ali čuli smo i konačnu odluku, a to je ne. Žao mi je, gospodine, ali morate da napustite scenu. Ja sam mislio da imam još jedno nešto. Ajmo. Ne. A dugo znamo se toliko godine, majku, mogu bar Saša mogu da pogleda u ruku. Ne može. Sve, pa kako, ako ja nisam, ko će pro... Dobro, hvala vi. Neko je sada tamo iza zavese spreman da izađe na scenu i da pokaže šta zna. Želimo mu sreću. Visoku scenu sa koje se pruža odličan pogled. Kad na vidiku gledam ženu, obeljima rukama ščepam dole i gledam ono što duša traži gole drugarice. Narodistička plaž, neki što daraju bak na konec, kažu mi da sam Raša Bonec. Volim žene, ali one malo male vole mene. Zadubim se 5-6 puta u ruku od 3 minuta. Volim žene. Dobru žensku vidim, ja se uopšte ne postidim. Priđe mi kaže, bit ću kratak, ženska imaš strahovit matak. Jer nisam da bi mišao malter za jedan običan ženski kružater. Ja bi se otrikao rođene braće za jedne čipkane ženske gaće. Volim žene, ali one malo manje vole mene. Zaljubim se 5-6 puta u roku 3 minuta. Volim žene. Žiri ovoga puta jednoglasan. Konačna odluka je ne. Naš kandidat nije prošao. Podignite zavesu pa da ga upoznam. Zovem se Pecko Zemunac i znači ne znam šta se ovde sada dešava. Hvala ti. Da li možda žiri ima neko pitanje? Uzda si samo koliko vidim, ali nema i konkretnog pitanja. A ja bih znači voleo da imaju neko pitanje, mislim da me pitaju nešto, baš me interesuje. A ko je? Evo ja ću te pitati, reci šta hoćeš. Mogu li ja nešto vas da pitam?
Možeš, možeš, ajde. Da, ja nisam možda nešto zeznuo oko pesme. Znaš ti šta je merak? Znam bosanac, znam. Pa što nisi tako opjevao? Pa, malo sam imao tremu, znaš, malo nije to baš tako jednostavno, jeste da je ovo prvi put ovako, ali... Nisi ti zapevaj. Meni, puta meni ovako baš manekenski izgledaš, ja mislim da bi ti trebao da prijaviš za manekena. Ima i drugih zanimanja, ali misli da ti ne leži baš nešto pevanje, nije do odabira pesme, da te ne lažemo. Jesi ti možda profesionalno baviš pevanje? Ma pevam ja Zorici još od malih nogu, bre, muziku osjećam još, nevjerovatno osjećam muziku. Da se slažem, slažem. Ne, izvini, onda smo mi stvarno manuli. Vidi, osjećaj moj pokojni čale muziku opasno, a znaš ko je pevao? Kao da mu neko gazio na kuri oko. A, pa slušaj, brate, mislim, ekipa, cijelo žiri, ja bi stvarno volao da mi ipak saslušate ono kako kaže ono a kapela, razumeš, znači, samo moj glas da dominira, verujte mi, smrznućete se, znači smrznućete se. Ajde, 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 okej. Ko bi rekao čuda da se dese, pa Miljacka mostove odnese, da ne mogu tebi doći. Da ne mogu ulicom ti proći. Vidi, ja ću zamoliti žiri produkcije, pošto će biti Varaž, da te pozovu u Varaž, da dođeš. E, hvala ti Zorice, sad stvarno mislim da sam te zadovoljio. Slušaj ti kažem. Potpuno. Teško da si ti mene zadovoljio, mene samo jedno zadovoljava. Ma, Zorice, sestro, znači, ja odavde neću da idem, ma da me ubiješ ovde, pa ja bre imam, pa znaš ti kakav je to bre feeling, ja imam osjećaj bre za tu muziku, osjećaj, nema, ne idem, ne idem. Majstore, imaš osjećaj, samo... ne znaš da pevaš, moram da ti ponovim još jednom. šta kažeš, brate, Aco, kao, šta ja kao, ne znam da pevam. Pa ne znam, znaš šta, izvini brate, mislim to je stvar ukusa, to si možda ti tako čuo, ali znaš ti šta meni, znaš ti bre šta meni brate deca kažu kad ja dođem kući, pa kažu tata, tata brate, ej pa ti razvaljaš kako pevaš, eto to mi kažu. Vidi, nije stvar ukusa, stvar je da ne znaš da pevaš. Ma ja bi brate voleo da čujem mog idola Ivicu Dačića, da čujem šta on kaže kako sam ja peo. On bi se mano pevanja odmah, veruj. I šta sad onda znači, brate, sestro, da Saša Popović kao nema pojma, nema sluha, što je mene izabrao, ej, za favorita, za favorita. Ti si već sad postao popularan što se raspravlja s nama pola sata. Ko se raspravlja? Ja se raspravljam. Ko, da se smirim, šta da se smirim, šta da se, ko se raspravlja? Evo, stojim mirno ovdje i ništa ne radim, šta pričaš, brate? Imam ideju, nastavi. Šta da nastavi sad? Šta da radim? Gde da idem? Znači, kandidat Pecko Zemunac nije prošao. Pecko, napusti scenu, a mi idemo dalje. Kako, nečije srce sad jako lupa. Znam čije nije. Moje nije sigurno, a otkrićemo za koju sekundu o kome se radi. Samo od njih. Jednom si rekla, nisi porekla, da sam za tebe jedini. Mene si zvala, a srce dala drugome da ga isprosi. Ko bi rekao čuda da se dese, pa mi jaska mostove odnese, da ne mogu
sredi noć, da ne mogu ulicom ti proć. Ko bi rekao čuda da se dese, pa miljaska mostove odnese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. U poslednjoj sekundi situacija se malo promenila. Dva glasa u korist takmičara, ali znate pravilo, nedovoljna da bi on prošao dalje. Zato odmah na početku uključujemo Grandov žiri, odnosno produkciju. Pa nekako ovo je fah AC Lukasa, ja bih volio da čujem njega ovaj. Ma ja mu svašta dalovala, nije trebaš. Ja bih sad nešto rekao, ali posle to se protumači pogrešno, ali ću reći, nema veze. Znači, nemam ništa protiv toga, moram što kažem. O, vidi, dečko ne peva loše, sve u redu, što nisam glasao? Opet kažem, nemam ništa protiv tog pevača, meni je ovaj Triler ala Dragan Pantić Medarevac, tako da mi nije to taj... A on je odličan pevač. On je odličan pevač, ali ne za ovu pesmu. Ko? Pa nema veze, ja sam vidio... Ovo što je Tini Vrato, to je meni to malo previše narodnjački za ovu pesmu. I nama je bilo previše narodnjački, moram da kažem. Ne ide mi ovako. E, sada, ako je pogrešio pesmu, može u baražu da ispravi. Bravo! Bravo, deki! Bravo, majstore! Produkcija ti je dala šansu. Da još jednom pokaže šta znaš upravo na kraju emisije U baražu. Pripremi se do tada. Kandidat Čeda iz Milićevca je prošao, ide u baraž, bravo. Sale, brate, hvala ti. Ajmo, ajmo, Čedo, ajmo, bravo, bravo. Sale. Dame i gospodo, naš stručni žiri, specijalni žiri Grand Produkcije odlučio je da u sledeći krug takmičenja sigurno odlazi kandidat sa rednim brojem 9. Dođi, predstavi nam se, čestitam. E, ja sam Toša. Bravo Tošo, ti si prošao dalje. Sljedeći kandidat koji odlazi dalje, to je kandidat koji kod sebe u ruci ima tablicu sa brojem... 13. Mogu li biti Đoša zvan iz Vlasnice? Ćao, mamo! Hvala, mamo! Bravo, bravo, ti ideš dalje. Đošo, prošao si, izvoli. Idemo dalje. Sljedeći kandidat koji će nastaviti svoje takmičenje u najpopularnijoj muzičkoj zabavnoj emisiji je kandidat sa rednim brojem 1. Bravo, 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 ti ideš dalje. Predstavi se još jedan pod našim gledalcima. Ja sam Pecko Zemunac. Mislim, brate, ja sam Pecko Zemunac. Bravo, ti ideš dalje, ti ideš dalje. A žiri je odlučio da u dalji krug takmičenja odlazi kandidat sa rednim brojem 11. Katića, šta je ovo? Ajde bre, pusti. Viš da je sve namešteno.